Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Pozdrav za sve moje Rubljane. Mi smo ovde, RTS je blokiran, ne morate da brinete. Dnevnika neće biti u skorije vreme. Želim prvo da se zahvalim svim Rumljanima što su u četvrtak izašli u susret da oslobode svoje stanove i kuće za smeštaj srednjoškolcima i maturantima koji dolaze iz Valjeva, Užica i Loznice. Mi smo trenutno nadmašili broj potrebnog smeštaja, ali nikad se ne zna koliko će ljudi doći. Želim da kažem da je ova borba nešto što će trajati dugo. Nećemo mi iz ovog blata izaći skoro, ali ćemo se truditi da u što skorije vreme nađemo što bolje rešenje za sve ovo. Pozdrav moje majci koja gleda ovo. Želim sve da vas pozovem u Rumu 27. u nedelju. Građani Rume napokon su se organizovali i dinstamo za sve studente. 27. u Rumi u Velikom parku je veliki protest građana i studenta gde proteste zove Dinstamo za studente, gde će svi ljudi koji dođu imati priliku da u svom društvu naprave hranu po svom izboru, da li to bio kotlić, roštilj, mekike ili tako dalje. Ceo taj protest ćemo otvoriti sa mekik artom. Taj mekik art podrazumeva to da će se peći mekike u različitim oblicima, zatim biti izložene i onda ćemo ocenjivati i pobednik dobija nagradu. Pravit ćemo tu par blokada, neke šetnice, malo muzike, par govora, ali tu smo da se borimo za pravdu na kraju. U 13 časova počinje okupljanje, u 13:30 počinje kuvanje, do 17 časova. Nešto pre 17 časova ćemo proglasiti pobednike, a onda krećemo u protestnu šetnju koju organizuju studenti. Domaćinski doček u Rumi, mi smo Sremci, Srem nije nem, evo ga i barjak Detog Srema iznad nas. Sremci su tu i uvek će biti i potrudit ćemo se da podržimo sve ove dobre ljude ovde, da jednog dana budemo ovde u istom broju, ali u nekom boljem vremenu. Hvala ti puno. Hvala vama. Molio bih sve da zapratite stranicu studenti_rumljani na Instagramu i građani Rume na Instagramu kako bi pratili dalje informacije o tom protestu u nedelju. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?